Pisali ste mi da pričam nešto i o recini, pa da se upoznamo prvo šta je recina. Recina je tradicionalno grčko belo suvo vino koje se proizvodi dodavanjem borove smole u toku fermentacije. To daje vinu specifičan i jak miris. A postoji dokaz da je recina manje više bila ista već više od 2000 godina. Ima jedna zanimljiva priča o nastanku recine, a tiče se čuvanja vina. Što stari Grci uočili da je vazduh veliki neprijatelj vinu, pa su za zaptivanje amfora koristili borovu smolu, a često su ih stavljali u vino kako bi sačuvali od negativnih uticaja. A vremenom su se ljudi navikli na tu aromu smole u vinu i tako je recina nastavila da se proizvodi i konzumira sve do dan danas. Kažu da je recina vino koje ili voliš ili ne voliš, tako da smolasti ukus vina nije za svakog. Mnogi Grci ga inače mešaju sa Spriteom ili Coca-Colom. Zbog svog specifičnog ukusa, recina je sposobna da se upari sa velikim brojem jela. Izuzetno dobro funkcioniše sa kontrastnim ili veoma intenzivnim ukusima. Tako da uz recinu možete uživati sa ribom jakog ukusa, sirovim školjkama, morskim plodovima, a odlično se slaže i sa mesnim mezetama. A pojačat će ukuse začinjenih sireva ili pržene hrane. A moja preporuka uz recinu je pečena leblevija sa povrćem i začinskim biljem. A vaše utiske o ovom vinu možete ostaviti u komentaru.